Otvaramo naš telefon 341 077 za novu nagradnu igru. Nagradit će vas naš fast koji se nalazi u Masarikovoj ulici preko puta Ekonomske škole. A naš fast i u ovoj emisiji vam preporučuje klub sendviče, palačinke, šiš ćevap, kajmak, slanina pšenica, punjeni batak, punjena pljeskavica, naša pizza i susam pljeskavica. Vrše i dostavu na kućnu adresu. Pozovite broj telefona našeg fasta 066 477070. Ukoliko želite da uživate u odličnoj hrani, u odličnoj ponudi svakoga dana od 8 do 23 sata, onda znate mesto gde treba da svratite. Masarikova 36, naš fast koji danas nagrađuje 2 gledalca koji pozovu broj telefona 341077. Muzičke teme u našoj emisiji. Milana Rašića sasvim sigurno dobro poznajete. Milan je vrlo aktivan poslednjih dana na društvenim mrežama zato što promoviše novu pesmu, novi spot. Odlična ekipa autora okupljena oko Milana. Dobar dan, dobrodošli u emisiju. Dobar dan, pozdrav svim gledalcima televizije JAS. Hvala na pozivu. Pa odakle da krenemo? Od početka. Jeste. Prvenac. Znači, to mi je pesma, ajde da kažem, da zanemarim nešto prethodno što je sve bilo, to ništa nije bilo nešto specijalno ozbiljno. Ovako, ovo je prvi ozbiljan projekat za mene i nešto vrlo važno u mom životu. Sad generalno mislim da, normalno pomenuti ceo tim i sve što se dešavalo vezano za snimanje spota. Ajde da krenemo ovako, znači, muziku i tekst za ovu pesmu koja se zove Ne pitam se ja. Radio je veoma već poznat tekstopisac i hitmaker Bane Opačić sa njegovim saradnikom koji je radio aranžman, to je Alek Aleksov, i spot koji je snimao Vedad Jašarević. Znači, to je ta trojka koja je učestvovala na tom celom projektu. Imali su tu naravno i dodatni ovi akteri koji su bili, glumci koji su bili u spotu, Saša Knežević, poznati maneken, doduše karijeru gradio u Njujorku i pošto smo snimali spot u Opatiji, u stvari nije ona, nije glumica, ona je misica, tamo neka već manekenka koju smo izabrali da bude u spotu. Njih dvoje su, ajde da kažem, bili u toj celoj priči, a eto, ja sam negde onako više pričao tu priču onako sa strane. Rekao si, uslovno rečeno, novi početak, neki ozbiljniji rad i zaista ozbiljna, dobra ekipa kvalitetnih ljudi i verujem da očekuješ mnogo od ove pesme, Ne pitam se ja. Pa, naravno da očekujem. Mislim, upravo smo i gledali negde da to bude dobar jedan start sa tim ozbiljnim timom i očekujem. Već je za sada onako to sve super ide svojim tokom. Dobro je propraćeno, mislim, generalno publika i ta publika koja me trenutno prati, svi su prezadovoljni sa pesmom, već im ulazi u uši. Mislim, s obzirom da je pesma neki 10, 11, 12 dana, da kažem, tako nešto je od kako je postavljena na YouTube. Tako da ima još vremena da se pesma promoviše i da se radi, ali za sada su komentari super i sve ide svojim tokom. Generalno je sve u redu. Zbog čega, mislim, toliko dugo si u muzici, toliko godina se baviš ovim poslom, zašto baš sada konačno snimaš svoj prvi singl? Da li se nije jednostavno pojavila neka pesma za koju si verovao poput ove Ne pitam se ja? Pa to me dosta ljudi pita, ali mislim da je to nekako spoj svih tih nekih okolnosti u mom životu. Naravno se bavim se preko, ajde da kažem, nekih 15 godina muzikom, ali šta znam, mislim da je jednostavno se tako nekako rodio taj pravi moment. Negde se i ja osjećam zrelije, baš onako da kažem kao pravi pevač i da mislim da je to negde bio pravi moment da se izabere da se radi pesma. Tako da, opet kažem, ne znam, verovatno to negde određuje neka sudbina zašto je baš neko gore vidi sve to. Tako je. Prokomentariši mi Zvezde Granda, učestvovao si u ovom poslednjem serijalu, odnosno sezoni. Jesam, i to sam nešto već skoro komentarisao isto, da, pa bilo je ajde da kažem, po nagovoru prijatelja i nekih bliskih osoba da se prijavim na Zvezde Granda i ajde da kažem, bila je ta audicija na kojoj sam prošao, bio je taj prvi krug u kom sam generalno super prošao. U drugom krugu, eto da kažem, nisam imao sreće možda, ili ja bih pre rekao tako da nisam više imao sreće jer je se potrefila tako neka grupa i neki vrlo čudan, jedna čudna emisija od svih ostalih gde je bilo nešto što ja znam, ali ova je onako bila vrlo specifična i
Eto, kažem, otišao sam u baraž, iz baraža od nas 8, generalno se birao samo još jedan pevač koji prolazi dalje i eto, da kažem, ali zaista taj splet okolnosti može da utiče, to se zove sreća. Jeste, baš sreća. Splet okolnosti može da utiče na nekoga da napravi karijeru i možda su mnogo lošiji pevači posle tebe prošli. Ti si čovjek koji nepoznata stvar kada je muzika, kada je javni nastup u pitanju za tebe, ali jednostavno ili je do žirija ili do publike, ali opet neko popakuje sve te kockice. Svašta se tu nešto onako što kaže dešava, tako da, eto opet kažem, mislim, lepo iskustvo u svakom slučaju. Je li ovo prvi put da se učestvovao na nekom takmičenju muzičkom? Da, prvi put. Tako da kažem, lepo iskustvo, upoznaš naravno, mislim, i za to neko vreme, ok, koliko se pojaviš 2-3 puta i ajde da kažem i ta audicija, pa i tu nekog upoznaš i šta ja znam, i u tom prvom i tom drugom krugu i u suštini lepo iskustvo, eto, pozitivno. Učestvuješ u svim humanitarnim akcijama koje se dešavaju u našem gradu. Ono što je vrlo aktuelno sada, to je prikupljanje pomoći za Filipa Rikića. Tako je. Dobio sam informaciju da je mali otputao već na prvu operaciju, koliko sam ja čuo. I ja mislim da je tako. Ali treba još dosta novca za njegovo lečenje. Treba još dosta novca. Mi smo, eto, moje kolege i ja smo, eto, napravili, jedna svirka će biti ovde u Protivnoj kući 26. Tako da, mislim, sav taj prikupljeni novac i od pića, od hrane i od svega, znači što bude u tom momentu za to veče će biti naravno donirano za to. Tako da, eto, mislim, apelujem na građane ko bude mogao naravno da se pridruži i da pomognemo malom Filipu da prebrodi te probleme, što kaže, i da Tako, tu je aktivan broj za SMS poruke, pronaći ćete to sasvim sigurno na društvenim mrežama. Da. Tako da i mi želimo da damo ovako medijski svoj doprinos njegovom izlečenju i ozdravljenju. Šta dalje po pitanju muzike? Leto, pretpostavljam, radno? Pa, baš naprotiv, pošto je, ajde da kažem, malo se onako kasno sve ovo desilo, a bilo mi je dosta posla u prethodnom ovom periodu. Napravit ću jednu pauzu od jedno mjesec dana da idem na odmor. Da puniš baterije. Da kažem, tako je, baš da napunim baterije, jer je ovo za mene stvarno nešto novo i želeo bi da bude onako kada uđem u tu cijelu novu priču, da čak će i ekipa koja će biti iza mene, koja će me pratiti, će se menjati u jednom momentu, tako da, mislim, već se radi na tome, sve je to već pripremljeno, tako da i repertoar i šta ja znam, sve da se proširi i naravno neka nova mesta će se otvoriti za nastupe. Ostaju naravno i privatne svirke, neke, da kažem, veselja koja inače već radim dugo godina, ali su tu naravno i svi klubovi. Tako da se proširi samo po Srbiji još jedan deo klubova gde će se raditi. I eto, mislim, ajde da kažem, negde tamo od avgusta bi trebalo sve to da krene onako svojim tokom i da to bude sve. Ja za to vreme malo, kažem, odmora, punjenja baterija, nove energije. A mi ćemo mediji da proguramo ovu pesmu, da je forsiramo u našim, jel tako, radio i TV programima. Hvala tebi na odvojenom vremenu i želim ti uspeh sa ovim singlom. Hvala puno. Hvala na pozivu. Sad, ako niste bili u prilici da pogledate ovaj spot na društvenim mrežama na YouTube-u, evo prilike da to učinite danas putem televizije Jas. Ne pitam se ja, Milan Rašić, single u koji on veruje, u koji mi verujemo, a verujem da će se dopasti i vama. Napada klinje po mladom cveću, a ti si ono sećanje što stigne baš kad te najviše neću. Uzalud zorom se zakune kad svako jutro umrem i pred san ti viknem ime. Pored iste želje zaspim i za životom kasnim, tuđa srećo samo ostavi me. Nije svaka ljubav jedina, nije svaka pesma ona posljednja, nije život drug da drugu šansu da.
da ti život dam, al ne pitam se ja. Nije svaka ljubav, ljubav jedina, nije svaka pesma ona posljednja, nije život drug da drugu šansu da, da ti život dam, al ne pitam se ja. Zavodeš ti ko trnje od divljih ruža, a čim se rana zaceli, ja opet ruke ti pružam. Uzalud psujem i kunem, kad ja bez nas ne umem, kao žig na srcu stojiš. Ležim, ali bol ne stiže, sve dalje si sve bliže, dok me ima ti postojiš. Nije svaka ljubav, ljubav jedina, nije svaka pesma ona posljednja, nije život drug da drugu šansu da, da ti život dam, al ne pitam se ja. Nije svaka ljubav, ljubav jedina, nije svaka pesma ona posljednja, nije život drug da drugu šansu da, da ti život dam, al ne pitam se ja. Uzalud psujem i kunem, kad ja bez nas ne umem, kao žig na srcu stojiš. Ležim, ali bol me stiže, sve dalje si sve bliže, dok me ima ti postojiš. Nije svaka ljubav, ljubav jedina, nije svaka pesma ona posljednja, nije život drug da drugu šansu da, da ti život dam, al ne pitam se ja. Nije svaka ljubav, ljubav jedina, nije svaka pesma ona posljednja, nije život drug da drugu šansu da, da ti život dam, al ne pitam se ja.